Nova vlada Srbije nije formirana, što je dovelo do odlaganja ročišta za unapred pripremljeni plan reorganizacije u Tigru AD, kaže za televiziju Pirot direktor Tigra AD Vladimir Ilić. O novom datumu ročišta, ali i o novom UPPR-u, znaće se posle formiranja vlade. Ilić očekuje da to bude do kraja godine. Zbog nekih tehničkih poteškoća, zbog činjenice da sama vlada nije formirana, da radi u tehničkom smislu, nismo uspeli neke tehničke opet stvari da rešimo, tako da će biti zakazano novo ročište za donošenje UPPR-a gde će biti predat novi predlog u potpuno istom formatu kao i sada i očekujemo posle formiranja vlade novo zakazivanje ročišta i nadam se, eto, siguran sam da imamo većinu i da ćemo napokon i ovu etapu u životu Tigra završiti na sreću svih radnika i svih stanovnika Pirota. U fabrici Tigar obuća postavljena je mašina koju je ova kompanija finansirala iz sopstvenih sredstava. Vrednost mašine, koja je poluautomatizowana, je 100.000 evra. Toko je montaža instalacije fluida za hlađenje i za vazduh. Elektroinstalacija je već pri kraju sa montažom. Naravno, od ove mašine se očekuje da se poveća produktivnost kao i sam kvalitet poluproizvoda. Uspeli smo da od sopstvenih sredstava pribavimo jednu novu kalandar mašinu koja je poluautomatizowana i koja je veliki skok u odnosu na prethodnu koja je tu već dugo vremena, neki 50 godina. Sam kvalitet poluproizvoda koji dalje ide u postupak proizvodnje će biti mnogo veći. Imali smo problema sa starom mašinom koja je pravila 10% škarta već u startu proizvodnje. Kompanija Tigar AD ove godine obeležava 85 godina rada i postojanja. Za sve ove godine kompanija je imala velike uspehe, ali i loše dane, kaže Ilić. Menadžment kompanije očekuje da za ovaj nekadašnji gigant dolaze bolji dani, povećanje proizvodnje, stabilne zarade i radna mesta.